zvao se Brian McTarot. Ajmo dalje, zovite i pitajte. A? Ta moja baba se zvala Branka Tvrda Tarot. A? Deda Mek. Alo, izvolite. Halo. Da, izvolite. Čujem da nekog imam. Večer, mogu dobiti brojeve od lota? Može, evo, pišite. 9, 17, 19, 20, 22, 23, 29. Čudo niste do sad zvali za loto. Javite mi se šta da obučete i gotovo. Dobijate sigurno. Lijep pozdrav, idemo dalje. Sljedeći poziv. Znači, nema veze. Broj telefona 0606030331. Nema veze za temperaturu. Evo, u utorak me zvao dečko, student, kome sam rekao u trenerci da uplati, išao, uplatio i dobio. Dobio u jednoj zemlji, iako je bilo minus 15 u severnoj Evropi, pa da. Ali je, znači, bitno je da u tim stvarima uplatite u koji sam vam rekao. Ili zapišite ili ovo, ili... Jer važna stvar, tarot kako pokaže čarobnjak vam kao provodnik to kaže i vi tako uradite. Ako ne uradite tako, neće da se ispuni proročanstvo. Znači, nemojte bez veze gubiti vrijeme u vašem životu. Obavezno se javite 0606030331. Zovite za potvrdu za vampire, zle duhove i razne druge stvari. Imamo podelu, postoje još neke stvari, ali neću jer ima neki stariji ljudi pa mogu da se uplaši. Postoji još i vukodlaci, postoji dosta stvari. Postoji, na primjer, verovali ili ne, postoji biljka vampir. Postoji biljka vampir koju je prvi pronašao moj daljni predak Van Helsing. On je prvi moj predak koji je se uhvatio u koštac sa vampirima. Samo on nije ratovao energijom, nego je imao turborotirajuće strele napunjene srebrnim otrovima, specijalno za vampire. To je. Zovite, pitajte i saznajte što vas čeka. I ako po tarotu vaš partner ima oštre trojke gornje, pošto sam ja radio kao zubar pre, znači da je on ili je vampir ili je pre bio vampir. Znači, zovite da vidimo, da ispitamo da li je pre bio ili da li je sad. Nemate pojma što se dešava kad vi zaspite. Možda vam on sisa krv i vi se ujutro probudite slabiji nego juče. Nemate pojma. Izgleda dosta čudno, izgleda ovako, izgleda možda drugačije. Međutim, ima dosta ljudi kojima se to desilo. Znači, to vam pričam iz iskustva, jer sam ja imao na fakultetu magije, imao sam predmet vampirizam, tako da znam to. To je i uvek, znači, najbolji datum. Ja sve počinjem 14.12. kad je rođen Nostradamus. U stvari, to je i moj rođen. Sve tog dana počinjem u životu. Dobro, sad je već prošlo, ali... Alo, izvolite.